Zola je napolju, Anita mislim da je tamo. Nije Anita i Zola. Anita, evo. Nije. Jesu? Jeste, Anita, izvoli. Aaaa! Neko je spomenuo! Neko je spomenuo! A šta je mjesečnica? Pa nije danas. Bilo nam je 11. Anita, svom kumu, ja se čuvala. Se čula? Pa mora prvo... Svom kumu se čuvala. Prvo mora da vidimo i dečko. Anita! Anita, zove te Boki. Masim da mi ostaviš jedan. Čuješ? Daću vam, polako moram prvo da vidimo i dečki. Nemoj ti meni polako. Da. Ipak nas neko voli. Ja da čekam da je vidim za novu godinu. Malo su čudne slike. Da. Neko sliko televizor. Nešto mi je prešao plan s Miljanom, ne bi odzela od svojeg drugareca. Pa ja sam te vidjela tamo, ja sam sa Miljanom bolje nego sa tobom nego... Da, ali ti kaže nemoj s njima da mi prešao plan, jer nije, razumiješ. Nije to. Ja sam, jer lepo rekla šta sam videla, ne znam šta si ti radila. Vidi ovo. Je li mesec dana prošlo, majke, ti rađen? Da. Hvala našoj podršci. Prvi, znate kome ide? Ajde, zovem bebicu. Pa malo su loše slike, ali... Loše? Da ću ti jebote, šta ti je? Pustite, neću... Pa da, onako, rezolucija, onako. Dobro, danas niko ništa neće da dobije od mene, pa mi pušite kurac. Šta se pališ, zvete? Pusti. Čuješ? Zato što me provociraju konstantno. Pa dobro, ne moraš da odgovoriš svima, jevat. A dobro, zvete. Sala mi kaže da mu dam, ja znaš da ću ti dam. I šta Miljan ima ti dobacije? Miljan, šta pite Miljana šta ima da mi dobacije? A šta je to? Doma.